nije dobro. Smo rekli da ćemo kroz krize prolaziti zajedno. Zašto stalno bježiš od mene? Ja ti to neću dopustiti. Ja mislim da smo mi ono jutro možda malo pretjerali i otišli predaleko. Kako to misliš? Pa znam da smo to htjeli oboje, ali... I što sad ti žao? Ma nije to, nego... Nego? Nego što, Vanja? Nego što? Ne mogu se vezivati, čak ni za tebe. Molim. Samo se molim te, nemoj ljutiti, please. Kako se, Vanja, neću ljutiti? Mislim, kad ti je dobro, ne želiš se vezivati. Kada padaš, onda sam ja taj koji te mora hvatati. Nije tako, molim te, nije tako. Nego kako, odgovori mi. Molim te, nemoj me forsirati, pa vidiš da ne znam kako se zovem. Ne znam kako se zovem. Dobro, samo molim te. Molim te. Hej, nemoj mi postavljati ni jedno pitanje, ne mogu ti odgovoriti sad ni na što. Molim. Ti si mi jedina koju imam, ne želim te izgubiti. Dopusti mi, molim te, da te odvezem kod tvoje stvari.